Ti si bolesna. Marš u sobu. Mateja pokazao zube Tari Simov. Od njihove svađe sve se treslo. Tara Simov zakačila se sa Mensurom tokom današnjeg zadrugarskog zadatka, a odmah zatim posvađala se i sa Mateom, koji joj je bio zamerio na ponašanju. Gađala bi ga tanjirom, bacila bih tebe na njega. Ja ako hoću da se bijem, biću se. Ako hoću da se svađam, svađam se. Ja da sam skočila da se bijem, bila bih se. Ja sam se ovako ponašala i pre ulaska u vezu sa tobom. Jel završavamo? Urlala je Tara. Znači tako, završili smo razgovor. Bolesna si, smanji doživljaj. Što se ponašaš ovako sad? Ne ponašaš se lepo, sad mi smeta. Marš u sobu, uzvratio je on istom merom.